Boga mi, imali smo 20, pa smo malo stali, pa smo se vratili, iskusno sve ekipa. Tako je, tako je. Ovaj, ne treba uopšte, rezultat mislim da ne govori uopšte o snagi njihove ekipe. Njihova ekipa uopšte ne treba upocijeniti, njihova ekipa uopšte ne treba pocijeniti. Ovaj, i mislim da, ono, malo smo se i mi previše opustili, malo ušli u nervozu kad smo gubili te poene, ali ovaj, uspeli smo da zadržimo, hvala Bogu, svoje vreme, sve vreme vodstvo, da ostanemo mirne glave. Tako da, ja sam prezadovoljan da smo ishodom. Imate seriju strašno, 4 pobjede za redom. Tako je, tako je. Ovaj, pa nismo mogli da dozvolimo nikako da ostane onaj gorak ukus posle prve utakmice, da to ostane naša reputacija. Dobro, ta prva utakmica, to još su se slagali kockac. Još nije bilo to. Bilo je, očigledno je bio dovoljno jak udarac za nas da se oporavimo i da se vratimo nikad jače. Ovo je te špionira, gledate nešto. Ovo je moj omiljeni sajt. Mi smo tu tandem. Njegov životni partner. Hajde, ti, jel da, cimeri, niste se? Nismo. Nis. Skoro. Skoro da jesmo, ne vadi se iz našeg stanta. Jel tako? Jel okej, okay, on? Super. Devojke? Prečutat ću. Hajde da kažem.